U prvoj sezoni ovo otvoreno kupolište je opravdalo sva očekivanja. Dakle, prošla sezona je bila prva i preko negde 90.000 kupača je posetilo prošlu sezonu naše otvoreno kupolište i sa radošću otvaramo evo drugu sezonu, početkom juna, 11. jun, i kao što ste i vi rekli, do sledećeg ponedeljka pozivamo sve građane da dođu na naše otvoreno kupolište, potpuno će besplatno biti ulaz. Naravno, pozivamo ih da dođu i tokom svakog lepog dana do tamo negde septembra, nadam se da ćemo raditi i celog septembra. Kao što vidite, ekipe su spremne, voda je izvrsnog kvaliteta, već imamo i prve kupače, ja sam ih obišao da pitam kako im se sviđa bazen i kao što ste mogli vi da čujete, svi su prezadovoljni, imamo čak i ljudi iz Beograda. Dakle, ljudi, Piroćanci i svi u okolini koristite ovu blagodet koja se zove otvoreni gradski bazen. Da podsjetim čisto zbog javnosti da smo ovo sagradili u rekordnom roku, u roku od 2 godine, da smo isplatili sve iz gradskog budžeta, da je bazen potpuno isplaćen. Dakle, ovo je bio objekat koji je nesumnjivo falio Pirotu, da tako kažem, i upotpunjava čitav ovaj kompleks Senjaka i Pirot onako grabi ka cilju da bude sportsko-turističko-rekreativni centar ovog dela Srbije. Dakle, mi smo već konkurisali u Ministarstvu za razvoj turizma i dobili smo prvu tranšu, ali ćemo konkurisati u septembru ponovo. Želimo da u uglu ovde prema onom saobraćajnom centru napravimo jedne lepe i kvalitetne tobogane, tako da će sledeća kupolišna sezona dobiti i možda pridev da ovaj kupolišni kompleks ima i aqua park, da bude aqua park sa tim delom kupolišta, odnosno tobogana, i bit će zaista prava atrakcija, tako da očekujem da će ova sezona biti bolja od prošle, a da će sledeća godina biti još bolja nego ova. I tako stalno treba da napredujemo.